Poštovani gledalci, vreme je za novo izdanje emisije Provodadžija. Trenutno se nalazimo u Nišu i tu smo na tajnom zadatku. Doženimo jednog gospodina. Nalazimo se u delu Niša koji se zove Pantelej. Vidjet ćemo kakav je on, kakvu damu traži, da li ćemo se dopustiti naša kandidatkinja. Jedan i kandidat i kandidatkinje su se prvi put prijavili, tako da nadam se da će ovo biti ljubav na prvi pogled. Da vam predstavim kandidata, pa kandidatkinju, pa da vidimo hoće li se poklopiti. Uživajte u današnjoj emisiji. Ovako, zovem se Milano Miroljub, dolazim iz Niša. Vreme uglavnom od posla do kuće i tako na kompjuteru i to je to. Znači, preko dana nađem neku razonodu i to, ali sam uveče uglavnom u sanju. Meni, znači, pre svega treba domaćica žena. Znači, koja treba za kuću, da se spremi, da se skuva, da se obriše. Znači, ne mora da radi, ja radim i za nju. Znači, preoslovno ozbiljno žena, znači ne ove pići i rići, znači idem i dođem i to, znači, ne želim. Znači, preoslovno ozbiljno žena koja želi suda, možda se javlja, znači, inače ove ostale ne. Pa dobar dan. E, dobar dan. Irena, drago mi je. Drago mi je, Miroljub. Jel mogu da sednem ja? Možete, slobodno. Evo, ja ću dati ovu stolicu. Da se malo ispričamo, pa idemo da te upoznamo s mladom, znaš. Važi. Došla sam ovde da ti nađem onu pravu. E. Možemo na ti odmah krenemo? Može. Može? Može. Šta ti radiš malo na internetu? No, malo na kompjuter i tako. Jeste mogli da spavate sinoć? Jesu. Ko beba. Kao beba? Pa da. Pa dobro, sa saznanjem da možda dolazi ono prava, dobro. Ma. Vidjet ćemo. Pitanje je to sve. Pa dobro. Nemojte da gubite nadu u ljubav. Pa ne gubim, znači. Jel ste malo razočarani u ljubav? Pa jesu. Ja se nadam da ćemo promijeniti to danas. Ponadam si ja. Gde ćemo da se nađemo sa njom? Tamo u centru negdje. Predlažeš. Pa. Naći ćemo se u nekom restoranu tamo. E, dobro. Znači da se uživa danas. Da. Ništa. Ajmo onda. Jeste vi spremni? Jesam. Ajmo. Pa ovako, za početak... Dobar dan svim našim gledaocima Happy televizije. Ja sam poreklom iz Leskovca. Živim posljednje godine u Beograd. Trenutno sam razvedena, zovem se Stanković Rada. Imam dva sina. U penziji sam, povremeno radim kao ekonomista. Kako provodim slobodno vreme? Puno šetam, čitam knjige. Što bi i drugima preporučila? Pa muškarca. Da je razuman, normalan, da me ne vara. Pa između ostalog izgled je bitan. Koliko je moguće da bude makar atraktivan. Za početak. Kada sam ja u pitanju, muškarci se boje da mi priđu. Pošto sam u principu dosta jaka kao ličnost, kao osoba. Uspešna žena, tako da muškarci se usručavaju da mi priđu. Od vas provodadžija su mi velike očekivanja i imam veliko poverenje u našu Happy televiziju, zato sam se kod vas i prijavila. Mnogo ste srodnih duša spojili, pa eto. Očekujem da i meni to uzvratite. Vreme je da te upoznam sa tim gospodinom. Gledali smo tako neka zajednička interesovanja, pa i godine. I vidjet ćemo sad da li ćete se poklopiti. Ajde, možemo polako i da krenemo. Lepo je vreme, međutim, on je odlučio da te odvede u jedan restoran gde on voli da provodi vreme.
Pa eto, možda ćeš ga bolje upoznati na osnovu toga. Čini mi se da je dobar domaćin, da je... da voli našu srpsku kulturu, tradiciju. Dobro, sine, dobro, lepo. Tako da znaš. Lepo. A ja ti želim puno sreće. On te tamo čeka. Hvala. Idemo. Idemo. Dobar dan. Ja sam Rada. Mi. Šta je pričalo? Molim? Šta je pričalo? Pa... A koliko imate godina? 55. Vi? Da. Ne verim. Ovo je strašno, če, ovo je strašno. Molim? A imate preko 70. Pa, gde ćete jednoj ženi reći da ima preko 70 godina? Zašto lažete tako? Ne lažem. Pa čekaj, ja sam rekao provodađe. Znači, želim, znači, do 53 godine neku puniju osobu, a šta se mi zovela? Ovo je strašno, znači. Hoćete da se upoznajete ili ne? A hoćemo. Pa onda je lijepo ispitajte, a nije vam baš dobar prvi utisak. Nije vam start. Pa ni vama. Na svom mestu. Vi nemate više, nemate 55 godina, vi imate 70 godina. Ja nemam 70 godina. Nego, koliko? 55. Jer su mnogo ljudi spojili. Dajte, molim vas, znači, molim vas, Happy televiziju i to, ne šaljite mi neke babe od 65 godina. Ona ima 55 godina, kao što vam je ona. 55? Da. Pa ona možete kaže ima i 35. Jer ima 35. Ja sam rekla 55. I vi mislite sad da će neka, bilo koja ko vas bude gledala ili ona sad... Ne mora niko da me gleda, ali ovo je strašno, znači, ovo je strašno što se dešava. Ne mogu da očekam neku dužu vezu i to od vas. Polako, prijatelju. Za dužu vezu mora malo i ljudi da se upoznaju. Znate. Ja ne želim da se upoznam s vama za dužu vezu. Znači. Irena, kaži mi šta da pričam. Kaži mi. Kad ja ne znam šta da pričam s njom, ona je 70 godine, šta ja da pričam s njom? Znači, vraćamo se na početak, opet uvrede. Pa ne, a... Znači, mi plaćamo putarinu, pa... mi smo ovde došli 3 sata da bismo mi vas ispoštovali i dobijemo stanak. I šta, ćete mi slošte sa neku ženu od koliko godine? Od 55 godina. Ko je 55? On ima 65 godina. E, vi znate. Pa da. Pa ste vidim. Vi vidoviti? Pa vidim, pa pogledaj na šta liči. A jel vidite sebe malo u ogledalu? Koliko imate vi godina? Pogledaj šta, na šta liči. Šta očekujete od buduće srodne duše? To je moja stvar, znači šta je... Dobro, samo pitam. Šta ja očekam, to je moja stvar, znači to se vas ne tiče. Mene se ne tiče, pa dobro onda... Mislim da ste... Šta da pitam? A odakle si Vrhovce, iz Beograda? Ja sam iz Leskovca rodom. Ma dobro, gde živite? Pustite i gde ste... Pa trenutno sam u Beogradu, u tatinoj kući koju sam nasledila. Pa svi su uglavnom u Beogradu. Svi koji su rođeni u Nišu, oni su u Beogradu. Jer tamo je leba. Pa nema radovi, nema. Ja sam građevinar, znači nema radova, nema ničega. Reci mi, koliko sati dnevno radiš? 10 sati. 10 sati. Da. Poslednje vreme je, koliko sam informisana, građevina jako lepo plaćena. Ne znam kako je u Nišu. Pa, dobro, jeste plaćena, ali... Ali se i radi van. Ali se radi, znači radi se. No, ja u svim vremenskim uslovima. Ja sam, znači, prošle godine radio u Beogradu, preprošle u Novom Sadu. Znači, ali tereni su mi dosadili, znači sad radim po Nišu. Izvinjavam se. Evo mene. Jesmo u kadru? Uvek. Uvek. Sve oči su uprte u nas. Dobar. Kažeš. Šta imaš da mi kažeš? Ništa. Ama baš ništa. Kako to? Pa ništa. Znači, to nije, znači, nije osoba po mojoj meri i to. Toliko. Znači, ti reče da ti izgled i nije bitan. Ma bitno mi je. Apsolutno se predomisla. Nemoj, pa ova ima
Ona mi kaže 55 godina, ona ima 65 godina. Znači, ali ona ima 55. I suva, ono, meni interesuju znači, suve žene. Znači, meni interesuju znači, malo punije žene i to. Mm-hmm. Meni interesuju ove suve, suvenjane i to. Dobro, ali nije to baš lijepo tako da je pričaš, znaš? Pa nisam ja to njoj rekao. Rekli ste joj da izgleda kao baba. Pa jeste. Ali izgleda. Pa svako je lijepo na svoj način. Pa šta da kažem, moja su očekivanja bila malo bolja. Međutim, ne mogu nešto specijalno da kažem. Ni dobro, ni loše, onako. Pa ne, dobro mi se ono. Samo eto, nismo se našli. Pa nismo se našli u nekim prilikama i toliko. E, sve zainteresovane dame može se javiti na 061-199-0432. Jeste, uredio me kao ženu, kao majku. I ovako, nijedan muškarac ne smije prema jednoj ženi, majci, devojci, sestri, bilo kojoj ženi da se ponaša. Tako da savjetujem svim ženama da otvore četvore oči, a verujem u Happy televiziju da ćemo u drugom kandidatu naći ono što danas nismo našli. Moram da vam priznam, dragi moji gledalci, da smo se potpuno razočarali ovog prvog kandidata. Potpuno se drugačije predstavio i preko telefona i kada smo ga mi tek upoznali, a u međuvremenu ne znam šta se dogodilo. Ja smatram da nijedan muškarac ovako ne treba da se ponaša ni prema jednoj ženi, bez obzira da li mu se dopada ili ne. Mislim da je ovo sramota. Tako da mi idemo da upoznamo našeg drugog kandidata, pa da vidimo. Ja se nadam da će on biti onaj pravi, da će se pokazati onako kako treba. To je džentlmenski, da bude pravi domaćin, da bude dobar čovjek pre svega, a onda sve ostalo. Idemo. Ja sam Milomir Stanović iz Ljubića kod Čačka. Imam 67 godina i 2-3 mjeseca. Ovdje sam rođen, ovdje sam odrastao. Tu sam stvorio porodicu, imam sina i ćerku. Da bude raspoložena, da bude dobrodušna, da ima stila za život, da uživa u životu, da priušti sebi i frizera, i šminku, i izlazak. U kući volim ženu zategnutu, koja ume da rasporedi dan kad šta radi. Ne, nije bitno toliko presunula, ne bude simpatična, ne mora, lepa, ne. Simpatična ovako i da je vesela, nasmijena i da voli da priča, ne volim žene koje čute, da živi jednostavno opušteno, ja sam živim, niko nema da nas smeta tu. E tako, ono, uživam jednostavno u ovim penzionerskim danima, mlad sam penzioner 2 godine, nemam nikakve loše navike, ne pijem, ne pušim, a i ovako jesam poprilično samodisciplinovan. Pa to sam povukao jer sam rezervni kapetan prve klase. Sve to u minut programirano i tako. Težak je život provodadžije. Mora da se spoje dvoje ljudi, malo da se pomogne oko kuće. Tako da ono, šta da se radi. Ja sam se već odomaćila kod ovog našeg drugog kandidata, jer je već bio nekoliko puta.
Tako da, mislim da sam ovaj put dovela pravu. Vidjet ćemo. Gde si, mile, domaćine stari? Ko je to? Čeka, ko je to? Devojko, šta to radiš sa tim senom? A dobro, nema veze. A nemoj to, dobro. Ne ovako. A koga ne poznajem te? Ne poznajete me? Ne poznajem, čekaj, bliže, ja malo bliže, malo da... Čekaj, a... Joj, Irena, pa ti pa, si, joj, dobro mi došlo. Pa Irene te... Pa čekaj, ajde, ajde, mi u krug još i plešemo. Ma čekaj, evo ću da se oklizam. Djela, čekaj, nemoj senu nekada, zamara se sad, uživaj. A je, možda nije vreme, ja sad to... Da donesem, nemoj. Kafu imaš? Pa tako, nešto ćemo skuvati, neku brzu kafu. Jel da? Pa drago mi je što te vidim. Jel da i meni? I sve vas i tako, a naravno tebe, pa... A kako vodiš onaj, ja. Ono prelu, našem ja. Kako, sve ostavim poslove. I neću ni da ručam dok se ne završi. Pa ne, to ti je lepo da ručkaš usput, znaš. Pa to tako, ti je moj pa savjet. E, ja sam, znaš, već i sam verovatno zašto sam došla. Pa ja dobro. Sam i provodadžija. Dobro, provodadžija, ali ja imam veliko poverenje u tebe. Jel da? Pa sad je mlada, sad je, pa ako mi se dopadne, ja ne kražim neku lepotu. Pa dobro, nešto ćemo malo raditi, tako. Ja sam to mogao i sam, ali... Ajde ona malo da bude da se... malo tu, onako. Da vidimo je... kako će se bresnaći. Ne možeš ženu da dobiješ neku koja ne zna kućne poslove, koja ne zna pa neka, da zakopam. Neka ona samo neka ide za mnom i samo neka me zove Milomire Mila i nema problema. Milemo, da te i miluje, da te ona miluje. Htjela, to, ona će to lako da nauči, ako neće pa ja ću raditi. Ona će skuva kapu pa donese ovdje Irena za ovaj stočić. A malo da se osunčat. Pa gledamo čačak, pa tako. Ja ću pa nju to... da dovedem ovdje, a? Ili hoćeš u onaj drugi deo? Joj, kad bi ja mogu nju odmah da stavim u srce, ako je ono... Šta? Šta će biti, pa, joj! Pa dobro, šta bude, šta ćemo, ona ako bude htjela dostane... Jo, mačka! Ako ne bude htjela, odok i ja sa njom. Pa tako. Pa tako. Mac! Odok da stavim kapu. Ajde, i čekamo ovaj. Te, okay. To ćete ja po njoj, idem po mačku. Mjau, mjau! Gde si? O. E pa stiže nama Mile, drugi kandidat za tebe. Mile, treba li pomoć? Ne treba pomoć, jake su ruke u ljubičanina. Evo, ja sam doneo kapu lepo, i ratu vodu da se poslužite. Pop, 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 pop. Dobro je, leti, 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 ne. Ja vas ostavljam, uzimam dobar moju dan. Kafu, dobar pa dan. Vas dvoje uživati. Ja sam Milomir Itanović. Rada Stanković. Rada Stanković, drago poreklom, mi je Rado. Poreklom Leskovčanka. Zadnjih godina boravim u Beograd. Imam dva sina. Razvedena par godina. U penziji, 55 godina i eto. Hvala na tom. Tražim srodnu znači, dušu. Znači, par godina ti u Beograd tako imaš decu, imaš... I imam. Od tate sam kuću nasledila i onda tako. Pa tako ja imam dvoje dece, imam sina i čerku. Trenutno je sin sada na odmoru ovde, inače daleko odavde. Čerka je malo bliže tu, do Užica gore. I tako ja sam tu sam. Lepo. Drago mi je što si došla. Lepo, jesi hvala. Jesi bila kad u Čačku? U Čačku sam bila kod gospodina Velje Ilića. A kod Velja, znam. Jeste. On je moj veliki prijatelj. Jel' tako? A ja sam s njegovim bratom, opa, eto, prijatelj sa Vojom. I sa Drinjakom. E, znam ko. Eto, to su moji prijatelji u Čačku. E, drago mi je. Znači, poznaješ malo Čačak? Poznajem Čačak, jeste. Pa to, tu drago su i mi je, to je naš Čačak ovdje. Ništa stanice naruč... za gas, gde sam nekad radila, za grad Čačak. Da. Izvoli. Hvala. Služite. Ljudski putevi su čudni. Pa da. Volim. Nikad niko ne zna gde će završiti. Dobro, sad ti se baviš sad, jesi u penziji si, tako? U penziji sam. Ali kakve imaš aktivnosti ovako? Pa imam uglavnom. Podugačak je dan. Dug je dan i onda nekad nešto za nekog odradim, za neku firmu. Da. Nekad šetam, nekad čitam, tako.
Da, prođe dan. Prođe tako, dan. Malo televizor, malo... Malo, svega pomalo. Svega pomalo i tako, malo šetnu. Nekad neku knjigu, nekad. Da, malo to. Ispuniš vreme. Ispunim vreme. Dobro, sad, reci mi, ovaj deo života se radila, kada je poljoprivredu, nešto to, oko toga. Pa sve, znam, sve, znam, u poljoprivredi znam sve da radim. Nemo? Sve. O, bravo. Bravo, red, sve ove dame. Sve znam da radim u poljoprivredi. Ove dame kažu, pa znaš, nisam ja to nikada, možda i jeste, možda i nije. Možda ih je sramota da kažu. Pa ne, znaš, to je sramota. Do, ja nisam neki, ja to radim za sebe ovde malo, onako... Dubijem vreme, znam ja sve poslove poljoprivredne da radim. E, bravo, baš me oduševila sam i to je retkost. I ovaj, tako, eto ti, ja sam tu, provodim to vreme, penzioner i tako. Lepo. Malo, pa tako, ovde malo nekad u grad, malo prošetam. Tako gore do crkve naše Ljubičke. Tako, lepo je uveče, mnogo je lepo. Gore vidi se Čačak, na dlanu ko mali jeste, Beograd. Jeste, Čačak je Beograd. Onda odem. Juče sam baš bio kod ćerke gore na rođendan unuci. Lepo. Inače odem do Trepče banje, do Ovčar banje. Tako ima gde da se vidi sadržaja dosta. Ima, ima Čačak lepo okolinu. Ima i ko voli manastire kao istorijske spomenike. Ne, mislim to nešto. Ovo je obići, lepo je i tako. Ono, ima baš dosta još. Pored Morave sad su sredili dole. To je naš ovaj predsednik. Jeste. Mnogo sam mu zahvalan. Ima dve godine kako sam u penziji. Pa tako, skromnu penziju imam. Sad su penzije skromne, uglavnom. Pa skromne i tako, pa ono, može da se ima ne znam koliko, ali ako se ne rasporedi, jeste kako treba, onda to onda nije. Treba ovaj pravilno samo rasporediti. Pa da, pa koliko se može i tako priuštiti malo izlasku, malo, malo bi sam dobio poštom, ono, za penzionere, šta imamo, sve povlastice neke. E, to je i kod mene stiglo, na kućnu adresu. Ja rekao, šta je, ono, vidim, pio. To je meni juče stiglo. Pa dobro, ja sam to u Beogradu, sad kad sam bio tamo, sin mi je došao, da budem mjesec dana na odmoru, tamo kod taste i tašte, i onda, ovaj, pa ja ono ugledam, malo sam čitao neki pogodnosti, tako, ja sam, ono, nekako neke naviku u životu da zaradim i dobijem samo tako, ovako, ovo. Nisam se prijavio sad za banju, ovo i ovo. Nisam ništa to radio. Pa šta znam, oni su to nešto nudili, gužva, pa ono, otkud znam. Nisam, nisam ništa na tome radio. Ako mi treba otići ću... Ma sigurno. Jeste, 2-3 dana, pa opet 2-3 dana. Koliko se može? Ma da, koliko može. I ono, pređe malo u dosadu, bio sam u njoj banju podavno i tako. I ono, to slobodno vreme malo. Malo napišem neku pesmu, ovako, nešto ja, kako umem, nešto i tako, pa dobro, ono, lepo, pa da. Lepo. Te happy uvek, ono što kaže, happy. Gledam i ove pomalo ostale, tako neke filmove uveče. Jeste. Nisam rano ranio da ustajem ujutru, tako. 8, 8:30, 9, kako mi kada nema se gledam neke filmove. Da, nemam ku žuri. Nema tu, pravila. Da. Sam malo ili nešto pripremio, malo da postavim neko malo luka, malo treba, lepo treba, vreme. Treba, treba, treba. Šangarepe, peršuma, treba. Malo salate, tavko malo, eto, koliko da ga gledam, da ono raste. Ima sve da se kupi, ima, ali... Ima, ima, ali i bašta je bašta. Pa Rada je jedna divna gospođa. Sve sam video u njenom pogledu i osmehu. I ovako puna je života. S njom bi, mislim da bi, ukoliko ona bude odlučila, mogli bi da funkcionišemo, ako ne, ostaćemo i dobri drugovi. Onako, kako kaže stari narod, staložena, smirena. I ovako, o svemu smo razgovarali, tako. Divan utisak. Šta ti kažeš ovde da, ili ćemo tu u luk? Šta idemo tu? Odavde, krećemo. Da idemo Ček. Tamo do tebe? Ma da. Pa dobro. Treba li pomoć? Pa ovde sada, ovo dok ja, ti ćeš malo ovo grabuljama. Ima i one male grabulje za tebe, ako Ma, hoćeš nije malo. Nije problem nikakav. Jes, sad ću ja da.
Šta voliš sve da sadiš ovde? Pomalo. Stavljaš i papriku i paradajz. Paradajza, malo krompir. Pa krompira, pa onda ovaj malo kupusa. Kupusa i tako. Ranu ga tako. Malo. Ele, svega pomalo, svo povrće. Tako, ono malo da ima to. Lepo je gledati i uživati. Jeste. Ko voli da uživa. Tako je, tako je. Je. Evo mene da pomogu. Ne, ne, ovo Irena. Pa sad ja sam joj nešto radi da kažem, ali ti najde ja... Mogu li ja? Može. Da, može. Pobegne, može, da može. Tako ja, ne, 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 kako da povijem, ti si glavna mi tu. Samo tako. I desna i leva ruka. Ovako? E, dobar. Dobre, bravo, Irenice, bravo. Svaka čast, sine. Odlično. Svaka čast. To ide lola ovako. Aha. Ovo ja tu radim ovako. Ovo ide ovako. Ovo. To je to, to ovo, tako ide. Ovako, pa opet. I posle se samo zatrpa. Je, zatrpa, samo jeste i tako. I to je to. Je, to je nikakva to. Posebna tehnologija. Je, je, pa dobro, ništa naročno. Šta očekuješ od buduće, da kažem, mlade, srodne duše? Da se farmiramo, da se zaljubimo odmah. Odmah? Odmah se zaljubimo i to i... ako krene plane, plane i gotovo. Dobro, dobro. A ona sad, pa nije, se očekujem da se poštujemo. Pod broj jedan. Da budemo pod broj jedan, prvenstveno poštovanje. Poštovanje, jeste. Jeste. Ljubav. Iskrena u ovim godinama, iskrena. Jest. Da bude nervesela, da posveti pažnju svom izgledu. Tako je. Kod prizera. Tako je. Takav sam, mislim. Pričam istinu, ovo nije znači, samo... Ovaj, to je ovo sad želiš ovako. Da buduća da. Gospođa izgleda... Tako, da izađemo, tu ima lepo, muzika. Jeste, ima muzika. Atraktivno i tako. Da, da. Idemo malo u šetnju, imamo malo... Malo se bavimo malo sportom, onako imaju one prave. Može, ma može. Može, dobro. Sve može. Dobro. Joj, kako bi, ja mislim da bi bila Bata najbolja u komšiluku. Rado, nemoj da se mnogo misliš. Ako hoćeš vratiti se do Beograda, loma prvi autobus vamo kreni ponovo. Ponovo vamo. Dogovorit ćemo se. Pa da, dok završimo Bartu. Va polako, sve ćemo se dogovoriti. Važi. Tako, ovo nemoj, do mraka radu radit ćemo, ovo ostalo. Dobro, ne žurimo, ma moramo da stanemo, malo idemo da se poslužimo nešto, a i ti si putovala, dug put. Pa šta jesam, samo jesam. Kapa i ratuk, ono nešto i da se pojede pa, i popije. Pa dobro, sad je na tebi, je. Ne znam ja kakav si domaćin. Pa da, na osrednji nako, nije ništa naročito. Pa dobro. Rado, ne ide, oj Rado, pazi, pazi, sedi, neću da se mrdam, pa ćemo onda malo da se ljušnemo. Šta ima Rado, kraljice? Pa eto, u odnosu na jučerašnje kandidata, danas smo naišli na izuzetnog, dobrog srpskog domaćina. Mm-hmm. Dobro, lepo, znači ja sledeći put kad ovdje dođem... Koji je popravio
sve jučerašnje. Znači opraštaš mi? Opraštam ti sve. E, dobro je. Tako da je opravdao moja neka očekivanja. Jo, kako je lep dan, Bože. Znači, mi sljedeći put toga kada dođemo da pravimo neku salaticu. Može, pravit ćemo šta god hoćeš. Da, to će moći da se, u stvari, pravi turševići na zimu, onda da sklonimo tu šargarepicu, lukac. Sve. A fali nam krastavčić i to, znaš. Sve ćemo to, ja znam da radim. Dobro, idem ja njemu da pomognem, nešto je pripremio, ti ga sačekaj ovde, pa ćete još malo da se družite. Hvala. Dobro. Reci mi, kakva je situacija, ali se snalazi ona? A ona se snalazi, kad je ona samo prihvatila, kad je ja to neću, ja to ne volim, to je meni dovoljno. Sve ostalo, to je sam početak, to mi se dopalo i ima želju. Da? Ima želju i vidim da uživa u tome, da se bavi malo to. Da ne bude nikom to djeti. Ono, i domać, vidite kakva je domaćica, vidjet ću vas. Za ovo što sam do sad uverio se, fina je, prijatna je, ljubazna je, pa komunikativna i tako, ono, žen, meni odgovara. Ajde vas dvoje meni odgovara, sad ono, ma sve bi se to govorili, nema tu mnogo. Ja sam je malo izjavio sa strane, sam rekao, znaš ono, Rado, pa jete, Rado, sad ja ono da odeš do Beograda, pa se odmah vrati vamo. A nešto se ona nasmeja, kaže, pa možda se kaže desi. Oh. A ja sad ono, pa ajmo, to, ajde da ne bolje čekam, da ne bude sam. Sam. Ti ponesi ova dva. Ja sam gospođa skromne prirode, tako da imam što imam i to je to. Zadovoljna, zadovoljna s onim. Uvek sam zadovoljna s onim što imam. Pa imam. Tako da... E, posluži se na to, uzmi. Koji će sok? Voliš gazirane? Može, evo. Može. Ta je tebi povodi, tako. Uglavnom, sam sebi kuvaš. Sam. Ne mogu da idem u kafanu, ne volim to. Šta će ti kafanu? Ne volim ono da kupujem ono gotovo, pa da ono podgrijem i to, ne. Krompira, prženik, kuvanik, s mesom, pasulja. Tako, obično više koristim kašiku. To je najbitnije. Nego viljušku i tako, ono. E, pa lijepo. Volim pite, kad piše, volim jabučaru, perfektno pravim. Ja tražim, Rado, meni treba žena. Žena, domaćica. Tako je. Koliko može i da bude ovako skromna, zadovoljna s ovim što imam, da provede ostatak života sa mnom. Tako. Bravo. Ako ja odgovaram kao čovjek... Pravi srpski domaćin, evo. Da uživa, da uživa. E, sad. Mile, ti jesi pravi srpski domaćin. Joj, Irena, yes. Irena, što nisi još malo ostala tamo, malo, idi pa dođi ponovo. Mogu da ti dam poklon prvo? Nemoj, posle. Posle? Da ostanem još malo sa Radom, prijatno mi, pa me dva sunca greju. Pogledaj, Irena. Ja. Ovo s ove strane, a s ove ovo, pa to sastavilo, temperatura. Šta si uradila danas, Irena? Nego malo već. Šta ja si uradila? Malo već sa temperatura. Ja sam paketić, izvoli, posle možeš da se zasadiš, ma da vidim da si ti tu pripremio slatkišet. Pa do. Ali uživajte vi još malo, pa posle da sve vaše utiske. Može, može. Imam i ja za vas sam nešto spremio za gospodu Radu. Pa nisam... Drago mi je da u današnje vreme ima ovakvih naših dobrih srpskih domaćina i dobrih ljudi. Pa to mi je drago. Skromnih, hvala na komplimentu. Skromnih i čestitih ljudi. Izuzetno sam emotivan, izuzetno sam osjećajan. I za mene je žena, rekao sam to nekoliko puta, stvarno, ko žene gledam dušu. Duša je najbitnija i dobrotu. Njenu, pa to, sve ostalo je tu i tamo. Da. I potrebno i može da se prihvati sve, ali... Dogovor, razgovor, pažnja, poštovanje i mnogo je lepo. Malo ovako ja se čudim ovim gospođama. A, da vidiš da sam našla. E, to si našla. Aha. Crveno za Radu, a za tebe te ježu. Još ti se slaže uz kombinaciju. Hvala. Pa i meni uz... E, to želite. Prelepo miriš. Pa tako. Hvala. Jutro sam to uzeo i setio se, Mareko, samo da ne zaboravim. Ali ne mogu, Rado... Za tebe crvena, pa uz ovu bluzu, ovako malo to, samo crveno mašnicom. Lepo je, lepo je. Je taj rana, ona je plavuša, pa onda toga ide. Pa ovako, Rado, ti tamo staviš na prozor, to pa ga zalevaj, pa ne moraš često, ali kad zalevaš, malo ode, milo mire,
Milomire, šta li radiš, Milomire? Dobro, šta li radiš, Milomire? Pa zaviješ malo tako. Pa dobro, to neće to možda biti jednom čezmično, pa, dva puta, znaš, samo ono, da ne uvedi. Ti se setiš mene i tako. Ajde, vas dvoje se pažnja. Jeste, dobro. Tako, hvala ti, obradovala si me što si došla. Veliko hvala tako, na dobro. Svemu. Ostaj nam živ i zdrav. Veliki si drug, veliki si drug, divna si. I želim gospođa, ti najviše dobro zdravlje. I ja tebi prvo to, pa ostalo koliko bude bilo. Tako je, tako je. Baš mi je drago, obradovala si me, ispunila si mi ovaj pozdravi dan. Pozdravi svoju decu. Hvala na svemu. I sve najbolje vam na želim. Na posjeti pa se ovako, ako bude želala ti me pozdravi. Hoću, tu je Irena. Kao drugar, hvala puno. Hvala i srećan ti put. Hvala i tebi tako, ostanak. Paži, hvala puno. Oduševljen sam uvek bio, naročito danas, pa možda je što ovo sunce greje i tako, i lep je dan. Što se tiče Rade, ona je fina, nisam očekivao da će prihvatiti tamo u Baštici da posejemo luk. Ona, ono, pa i ona mene ovako je malo pogleda, ja nju, sad i vi gledate pa se mi malo stidimo. I ona je se malo stidila i ja sam se malo stidio. I da ništa ono ona nije sejala, samo da je onda blizu mene. Na cveće, iznenadila se, nije očekivala, meni je to drago. Uvijek sam volio da poklonim ne svakoj, ali ona koja zaslužuje po nekim mojim normama. Poklonim je cveće, jer to je znak pažnje. Ja zamoljavam gospođe koje imaju želju i nameru da se udaju. Znači ono, udaja, da živi sa mnom tu, ovo što ja imam. Da uživamo u životu, da izađemo. Može da se jave, koje hoćeju samo da se udaju. Moj broj telefona je 064 487 52 74. E pa, draga moja, možemo nogu pred nogu polako. Možemo. Kako ti se čini ovaj kandidat što si ga upoznala sada? Mile. Mile je... Na mene je ostavio poseban utisak. Jednog divnog čoveka, poštenog, vrednog, čestitog. Jeste, iskreno. Dugo nisam ovako videla takvog čoveka. Jel da? I na mene je ostavio jedan lep utisak. A cveće? A posebno pažnja prema ženama i poštovanje, jer sitnice život znače, da. A svakoj ženi cveće najviše znači. Tako da me je oduševio svim svojim postupcima danas. Jel da? Yes. E sad, sve pohvala. S obzirom da smo imali nezgodnu situaciju s onim prvim kandidatom, možemo malo usput zašetkamo, nećemo da se prisjećamo sad baš sve vreme toga, ali ja sam odlučila malo da ti se iskupim, pa kad smo već ovdje u Ljubiću, imamo još jednog dobrog kandidata. Dobro. Tako si raspoložena da ga upoznaš. Može. Može? Može. Ajde. Vidjet ćemo koji će se kandidat iz Ljubića bolje pokazati. Može. Pošto ovaj prvi otpada. Ajmo. Može. Milorad Obradović, 68 godina, udovac od pre 17 godina. Nikako da nađem neku srodnu dušu, vi ste tri puta promašili. Nemoguće četvrti put da omašite. Da li sam me omašio ja ili vi, to vi sami prosudite. Treba skromna da bude domaćica, nema nikakvi posao drugi da radi i da živimo kao sav normalan svet. Da li ustajemo u 7 ili 9 ili 11, baš me pa briga. 68 godine imam neku penziju, imam tu neki dodatni prihoda i to to. Imam tu sina, on ima, može da izabere kuću ovu ili onu i svi smo posebni, ako će da pije sa njim kao hoće, ako neće i ne mora. To bi bilo nešto najpoštenije.
Da. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan u kuću. Milorad Obradović. Rada. Izvolite. Sedite. Kako si, Milorade? Tako. Ko stari čovjek, od 68 godina. Ej, ko rosto neke godine. Malo dobro, pa malo loše, pa opet malo dobro. Rekla si mi ime, ali sam ja zaboravio. Rada. Rada. Imaš li decu? Imam. Evo, to su moji unučići prošli put. Ovo su četvrte provodadžije. E, ovo je najveća radost. Kako provodiš vreme? Pa ovo zimsko vreme, imam tu neki voćnjak, malo neka posla ako imam oko njega. Malo odem kod nekog tu druga u komšiluku, malo u kafanu. I većinom televizor i krevet, lezi, televizor, lezi, televizor i tako. Evo, soki i kolače. Evo, evo, nema problema. Evo, kafa. Hvala. Peto ti, Rado, prekući sam išao u šumu, nešto mi, nemam drva neko. Malo da se fizički aktiviram. Kako ja primećem sve manje snage. Pa, dobro. Kako koja godina sve manje snage. Krštenica čini svoje, ovo nema. Ali dobro, čovjek ne treba da se preda. Polako. Sve se može postići. Šta očekuješ u buduće? To me pitala i voditeljka. Da kažem, eto, srodne duše. Očekujem da nađe neka srodna duša i da živimo kao sav normalan svet. Da bude tiho, mirno, bezbrižno. Tako je, tako je. Karakterne osobine. Nisam sklon nasilju, vika galama i ostalo. Kad treba, kad dođe red nekog vika galama, nasilje, ja obično se udaljim prvi. I nikad nisam imao problema po tom pitanju. Pa sam malo pobrko lončiće, pa sam ja neka prilika za te žene. Ma neće žene za seljaka, veri. Kad vidiš traktor, oni beže. Šta fali traktoru, prijatelj? Ne fali ništa traktoru. Kad vide voćnjak, kakvi voćnjak i to. Šta, voćnjak je lepo, vidi ti. Pa za tebe, Rado, ako je lepo. Ja znam upravo sve poslove oko poljoprivrede. Nije mi ništa strano. To je lepo kad cvetaju te šljive, a livada maslačak. Jest. I onda belo i žuto. Jest. Možeš da sediš cijel dan da gledaš. Jest, lepota. Jest. Ko zna da uživa u prirodi i da ceni. Je vam dođu dečica često? Dolaze i često noće ovde. E, lijepo. Pomažem ja zetu i čerci u vezi to domaćeg vaspitanja, koliko neka, znam neka, i ume. Lijepo. Treba, bez domaćeg vaspitanja nema ništa. Bio sam u prilici da mi one opominju, joj deda, što izgovaraš ružne i sramotne reči. Imaš braću, sestre? Imam tamo brata u Trušajima, ima on ženu i decu ima. Jesi pušač? Da, pre 2,5 godine jesam. 50 godina sam ja to uko. I pre 2,5, do 3 pakle sam stisao. I pre 2,5 godine rešim ja da to bacim. Bilo je rado povuci potrebno. Znam, znam. Ustanem ja u noć sa namerom da idem da kupim cigare. I ja se proderem, neću pa neka crknem. Sin se probudi, otvori vrata da gleda sa kim ja pričam. Sa kim pričaš, tata? Rekao sam sa sobom. I 2,5 godine, ni jedno jedino. Tad sam imao 65 kila. Pa sam sad stigao do 85 i čekam u ovo vreme da se malo razmanem, da skinem barem 5, 6, 7, 8. Kakvu kuhinju voliš? Jedino što znam, znaš, da kuvam, to je pasulj sa svinjskim rebrima,
A inače ima tu, kupujemo gotova jela, ja i sin. Ima šta hoće da se kupi. Čerka dođe, hoće nešta ona da sprema. Ja uzmem šerpe i ono i tanjire. Ostaj to, brži tamo u sobu, nemaš ovde to nikako posla. Samo mi još to treba da me ti spremaš. Si ti došla ovde da spremaš ili da... Pa dobro, ona da učini lepu... Nema ništa da radi. Kad ima da se kupi. Pa dobro, domaće je domaće, a kad se kupi opet nije... Ima razlike makar. Malo. Pa nemoj da je branite ako želi nešto da vam skuva što volite ili... Prošle godine sam ja rado peko rakiju dve tone, ispeko sa kazanom od 100 kilo. Ceo avgust jeo šljive, doručak, ručak. Ceo septembar jeo grožđe, doručak i ručak. Pritisak normalan, kakvi lekovi. Da. Smršao 50 kila, zdrav ko dren. E sad, televizor lezi, slava, eto viš. Pa šta to ima veze? Smršat ćeš, kao i svi drugi ljudi. Nemoj da te to opterećuje. Zima inače takva, svako preko zime dobije malo neki kilogram, dok je proleće već druga priča. Uzim kulača da. Evo sad ću da se posluši, hvala. Dok ovo pojedem pa da obiđemo. E, idemo, idemo. Rada, samo ja da uzmem džemper, deli sam, eto. Ajde. Milorad kao Milorad je jedan čestit domaćin čovek, vredan čovek. Čini mi se da je skromna žena, mirna. Kako se kaže, pitoma. Nije džendrljiva. Lepo priča, tiho priča. Bila je lepa i kafa i kolač. Zadovoljna sam. Ja mislim da sam mu se dopala na prvu loptu. I znači pečeš rakiju, baviš se lepom rakijom, znači lepo. Svaki kazan 2,5 sata. Lepo, lepo. 4 kazana, 10. Ili ti neko pomaže ili sam to radiš? Najbolje prolazim kad radim sam. Idemo ovde između. Ovuda idemo. I vam. Evo ti, Rado. Malo smo cepali... Neka pa neka. Seckali drvo. Posla ima uvek. Sad ćemo malo da batamo u kolica. Malo. Malo ja, malo Rada. Eto. Pa ćemo da vozimo. Tako je. E tako. Ti je to Rada. To ćemo da... Znam ja i kolico da guram. Sve ja znam da radim. Tako. Ajmo se sad malo Rado da prošetamo. Ajde, ajde. Jer strogo sve šljive ili su, ili ima i neko drugo voće? Evo, jedan red kajsija. Aha, kajsi. To neću da prskam, da možda jedu svi red. Idemo sad ka... Jeste. Znači imaš i kajsije i šljive? Jeste. Plastenike sam za bataliju. Tu to ima... To neću više da radi. U plasteniku ne treba za tebe veliki plastenik. One su kace za šljive. Imao negde za 15 tona. Odlično. Dugo nisam ovako dobro domaćina sa ovakvim voćnjakom videla i dobrom rakiju. Ovako. Tu rodio od 20 do 30 tona. Kad je dobra cena za one ove žene, radnike, sve oberu. Kad je loše, pečem rakiju, prodam. Odlično, odlično. I tako.
Pa dobro, snalaziš se kao i svi drugi ljudi. Mm. Kakva je bila berba prošle godine? On ima tri vrste šljiva. Štelajka, rodna i lepotica. Ne stižu u isto vreme da mogu da stignem da oberem. Dođe onaj što ima hladnjač s kombijem. Koliko danas oberem, toliko notera po tonu, tonu i po i tako. Može znači da se nađu još uvek ljudi da imaju. Ima ko hoće da radi u stvari. A. Idemo da vidimo šta radi Irena. Mogla bi ona biti dobra seljanka. I ja se pridružujem mišljenju. Ja. Ovdje imamo maka kako hoćeš. A vidite kako ja mogu da pomažem oko kuće. Vozi tamo, tamo. Tamo. Da tamo? Jeste. Dođite ovdje. I vi isto sa druge strane. Dobro. Pored mladoženje. Nešto se tu skrilo. Ja. Da li će da se prevrne u nazivu? Neće. Šta je to tu? Ispod drva, šta? Medela, kako se zove. Jel viri? A? Da li sam dobro rekao? Da, su ovo suva drva. Suva drva, sveža medela, to tako yes. Ide. Znaš. Opa. Ali ćeš da uživaš. I ja koristim priliku da to pokloni gospodi radi. Jel? Kaka, pa izvolite, to je vaših. Muškarac, izvolite. Hvala. Ja. Hvala. Ti šmeker stari. Stari, stara škola. Jeste. E. Stara škola. Idem da nosim drva. Donde ne treba dalje. Jel da? Ajde, vas dvoje se polako pozdravite. A ja čekajte da ja pobrim, pa valjda ćete nasamo da kažete jedno drugo šta imate. Dobro, dobro. Sve ćemo da radimo kako ti kažeš. Kako ti kažeš, kako ti kažeš. Yes. Želim ti svu sreću i dobro zdravlje. I ostaj nam u dobru yes. I veselju. Pozdravi svoju dečicu. Sve što ti želiš meni, želim i ja te. Tako da, bit ćemo na vezi, tu je Irena. I ja ovisno kad... Sve najbolje. I ostaj mi u zdravlju. Vaši. Ćao. Ćao, hvala. Ćao, ćao. Kao što vidite, mlada ovde. A možda se desi da se vrati sutra, da ćemo da vidim. Ja sam prilika bre za nju i za ove žene bre. I to kakva sam ja prilika. Od 68 godina muškarčine, bre. Pa o prvom kandidatu nemam ništa lepo da kažem. Zato što je sve kompletan ženski rod ponizio svojim postupcima. Drugi i treći, pa ne mogu da stavim na vagu, tu su. Ne znam se ko je bolji, zaista. Reče da ćemo se čujemo, pa ćemo da vidimo. Možda se desi da se vrati ona sutra, otkud ja znam. Idemo ko gatare da vidimo šta će da nam kaže. Teško je se meni odlučit šta bi, za koga bi, znači jako teško. Jer su na vagu isti. Ostaću u kontaktu sa jednim od njih, to ću ti reći za dan dva. Sve zainteresovane dame slobodnog ponašanja. Da se jave Miloradu Obradoviću na telefon. 061-21, 856, pa opet 21, da malo džakamo preko telefona i tako to, da nam ne bude dosadno. E pa došli smo do samog kraja današnje emisije. Lepo smo se proveli u Čaču, Boga mi. Sad još samo idem na pečenje, šta da vam kažem. Ukoliko imate problem da nađete ono pravo osobu, javite nam se na broj telefona 064-880-4085 ili nas pronađite na društvenim mrežama. Ja sam upisana X Irena X. A moj dragi prijatelj će sad mene da vozi, samo da vidimo sekund, ne kreći, još. Ja sam dobro stavila, pogledaj. Jo, ja sam. Ajde, držim se, vidimo se, dragi gledaoci.